svima! Volim sladoled. Hashtag if you know what I mean. Ja i moj prijatelj Niko smo odlučili pročitati ovo. Moraš nastojati svaki dan proživjeti na način koji će ti zasigurno pružiti zadovoljstvo što živiš. Tako ćeš čak i ako sutra svemu dođe kraj, biti sa sobom zadovoljan. Rekla je to Jane Seymour. Naš dan je danas bio odličan. A vaš? Kakav je vaš bio današnji dan? Recite mi u komentarima i vidimo se sutra. Bok!